Samo možete da serete u ovoj novoj sezoni, ajde serite nešto. Šta da seremo, bre? Gongo Longo. Evo gospodin Mića, imaš nešto da kažeš za ovaj KakTube? Izađem na televizor? Hoćeš? Ajde Jale, moš ti to! Nikoga zvoni ga je, Mića predaj se! Da vidim. Ispolna, koliko ljudi? Dajmo 3. 3 bolje. 3. Ako bi ovo među Ovaj čovjek kod da izašao iz Black Hawk Down, brate. Direktno. Pa mislim, brate, iz filma. Ima igricu. Znam. Prešao ja to 150 puta, znam napamet. Ja ne koristim nikom i tamo. Radi, a? Čuti, dobro je. Pa imaš rezervu neku, ono, za ne daj Bože. Pa imam lipu. Pa dobro. Lipu mi rezervu. Uro se idemo na pomoć. Ne, idemo na ćoše, brate. A kad budemo trčali, gledaju to ćoše da neka pička ne stane tamo. Ima i ćoše, ima i prozor tamo. Isto lagano može da mi trči. I znaš kako? Kad budemo trčali, idemo odavde oko sa ćoška. I drži nišan na suprotan ćošak. Od kuće. Jel da krenemo da ideš strane? Šta, ne čuješ ništa? Alo, da li me neko čuje? Da sam 5-2, brate, šta sam? Koji si ti lik, brate, krenuo si sa mnom zbog radio veze i ne možeš da postaviš vezu sa njima. Alo, cigani, javite se. Čeo pravim dvojku, brate. Alo, jel me čuje neko, ljudi? Koji si ti kralj, brate? Da, bro, nisam ja kriv. Ne, evo ko je kriv, ja sam. Alo, jel me neko čuje? Alo, SD, alo. Hvala, kur. A javi ti se Mića, brate, on nije snaš. Javi kada udarimo. Znemo ja kada krenemo, javi. Daj, kreći, brate. Ajde, go, go, go! Ćoše. Iđu kurac, prepade me jebati. Ti prokuri. Pogođen! Pa ste razvali mi ruku. Ujebem ti sunce. Pogođen! Mi sasvim šta će ovo biti. Si krenuo? Ček. Skapiraj. Stigli na mene. Sada. Pazi vrat, pazi vrat. Vrata bre! Jak takiri! Aaaa! Evrigo, evrigo, evrigo! Ovo je neko već pogodio. Ura! Pazi, tu su moji rikošeti.
nisu uspjeli za svoje kuće. Da, je, bo ti je Čuvali ja i Čobi i Nemanja i Juro. I nisu uspjeli. Sad smo ih pobili, da. Prošli su oni. A dobro je ova kuća što ćemo sad uđemo unutra. Malo jače da se zakašem, ima padne krov. Šta mi je sa glasom? Vidiš što stale kako su da prdeći i tamo. Uvijek ima neka flaša. 3 džeka hoću Ti si počeo da piješ. Neću jedan, neću dva. 3 džeka. Šta sam počeo? Rekao ti još tamo da počeo da pušiš cigare. Treba da pijanci. Reći ću te nađe, vidim sa jointom. Dobro je da me da vidiš sa muškarcima. Ako dotle bude došlo, prvo tebe zovem. Gazda, ja ću sve da radim, samo da me ne jebe vepar i da me jebe vepar. Gazda, vepar. I ti, ja sam poslenjao na ovo. Ajde ovo. Mi ćemo se s vami prije. Krećemo, Mićo, krećemo prijem. Gde ćemo, u kuću veliku malo? Idemo sredinu, ajde. Ajde, go! Pogođen! Stani, ne znaš ko te juri! Si zgledao ko pacovi opet. Pička jedna! Ja odem, smrad.